Očekujem da će lista Srpske napredne stranke imati najviše glasova kao i prošli put. Naravno, da bi se nastavila, da bi se napravio taj kontinuitet u vršenju vlasti i ta vertikalna konekcija između republičke, gradske i opštinske vlasti. Mislim da su građani na prethodnim izborima više puta pokazali to za koga se opredeljuju. Mislim da će u gradskoj opštini Medijana biti slični rezultati. Žao mi je što evo po treći za neki po četvrti put u dve nedelje se ponavljaju izbori, ali poštovanje zakona nema alternativu. Greška koju je napravila opštinska izborna komisija bila je tako da se preko nje nije moglo preći i odluka Ustavnog suda je potpuno ispravna.